Kako da ne prođe jedna nedelja, kada je u pitanju Grand televizija, da ne pričamo o zdravlju i o muško-ženskim odnosima. Da, pa nešto bi se neverovatno desilo, ali to je samo zato što to vas zaista zanima. Tako je. I mi osjećamo vaš puls i vaše pitanja i preporuke čitamo, naravno i na društvenim mrežama i na YouTube-u i naravno da smo odlučili ponovno da zovemo, zato što prethodno gostovanje je, tako mi to volimo da kažemo, televizijski odlično prošlo i ona ima uvek šta da kaže, ima najkonkretnije savete. Tako da vrlo jednostavno smo došli do zaključka da pozovemo. Tako je. Divna Milovanović sa nama. Divna, dobar dan. Dobro ti nama došla. Bolje vas našla i baš mi je drago. Evo, pitala sam vas, šta ćemo da pričamo? Imamo neograničen broj tema i mnogo toga interesantnog što zanima prvenstveno žene, mislim, da postavljaju ova pitanja. Šta to znači? Jer smo mi onda u goroj situaciji s obzirom na to da se žene više interesuju za tu problematiku u ljubavi. Ja mislim da je ženama ljubav generalno bitnija tema nego muškarcima. Ako govorimo generalno muškarci, koliko god da možda se i ne nađu nekada u nekoj nezavisnoj situaciji, ali oni lakše to rasporede. Imaju oni druge segmente života gde crpe neko zadovoljstvo. Dok kod žena se često desi da baš taj emotivni život bude centralna tema i da kada tu nešto neštima, onda imamo utisak da nam sve ide napak. E sad, ono što čitala sam i gledala sam na tvom Instagramu i na tvojim vlogovima koji su fantastični i volim da pomenem zaista ne samo žene da gledaju, već i muškarci i to vrlo, vrlo intenzivno, zato što daješ praktične savete. Koristiš i svoj život i tvoju prošlost i tvoju sadašnjost i naravno i svih ljudi koji tebe okružuju i nekako procenili smo zapravo, Jelena i ja, da možemo malo da komentarišemo šta je to što se dešava muškarcima, pa sve funkcioniše samo na izgled, dobro, teče priča, devojka možda pomisli, ljubav postoji i on nestane. To je jako česta tema. To je postalo onako jako učestalo u momentu kada su se pojavile društvene mreže. To je taj takozvani ghosting, odnosno moment kada neko počne da se ponaša kao da je duh, samo nestane i ispari. Da, to ima i svoj stručni naziv. Znači, nestajanje bez ikakvog povoda, bez ikakvog konkretnog razloga, bez najave, usred komunikacije koja u tom trenutku deluje kao da teče, da sve ide u nekom smeru koji se drugoj osnovi osobi dopada i samo prestanak javljanja, prestanak bilo kakve komunikacije i možda onda javljanje nakon 2-3 nedelje, mesec dana ili par meseci. I šta to znači? Šta je? To može da znači svašta, ali uglavnom ništa što bi trebalo da bude dobar znak. Nekada je to zaista znak da je neko zauzet, pa je to moment kada nestane, pa se vrati i tako dalje. Ali treba da kaže, u gužvi sam, pa ćemo se čuti. A i ko nema vremena da se javi toliko da je zauzet? To je zaista izgovor, ali ono što je najčešće prisutno je upravo ta manipulacija. Jer to jeste u jednom segmentu sastavni deo tog početka manipulativnog odnosa. U smislu, prvo imamo tu idealizaciju koja je prepuna i bombardovanja ljubavlju, pažnjom i tako dalje. I onda taj nagli prekid komunikacije drugu osobu zaista ostavi u potpunom šoku, u čudu. I kada se ova osoba konačno javi i vrati, ta osoba je jedva dočeka jer sve vreme misli da je problem u njoj. Odnosno, kada neko samo prestane da mi se javlja, a sve je delovalo kao da ide savršeno, naravno da ću se pitati da li sam ja nešto uradila i na neki način početi sebe da krivim. I onda kada se ta osoba javi, tu sledi to veliko olakšanje i zapravo spuštanje kriterijuma i sve manje je potrebno da mi pristanemo da tu osobu primimo nazad vremena. Šta mi možemo da odgovorimo kada se ta osoba opet javi? Ništa. Ako me pitaš šta bi bilo najpametnije, ništa. A kada prestane da se javlja, mi možemo da napišemo izvini, o čemu se radi, a gde si ti? Možemo. Da bismo mu dali do znanja da mi želimo ozbiljnost odnosa. Tako je. Možemo, ali ako i to ne nađeš... Ali opet nemaš odgovor. Ali ako ne nađeš na odgovor nikakav, ako to ostane samo na poslatoj poruci bez odgovora, zaista treba primeniti ono pravilo da je i odsustvo odgovora odgovor. Odnosno da prosto i to treba shvatiti kao poruku samo po sebi, ali da ako se ta osoba javi sa nekim uglavnom potpuno traljavim izgovorom, da je ne treba udostojiti opet odgovor. Bravo. Ne možemo da znamo uzroke.
ta, uglavnom se vrti par onako osnovnih, ali nijedan nije povoljan, odnosno nijedan ne govori ništa dobro o toj osobi, tako da li je zauzet, da li manipuliše, da li ima još tri takve osobe sa kojima paralelno država komunikaciju, manje je važno za nas. Važno je da to nije osoba sa kojom možemo očekivati bilo kakav kvalitetan odnos. To je jedino što treba da nas zanima. Divna je, valja na početku što se kaže reći šta vam treba. Zašto ste smeta ove? Ovo jeste tema, ja mislim, koja je baš onako opšte prisutna. Dobro, ja sam htjela da završim za psihoterapeuta i eto, od tuda mene sve to zaista interesuje, volim te odgovor. E, i što sam htjela sad da te pitam? Da li je u redu da mi u početku bilo kakvog ljubavnog odnosa kažemo šta mi želimo i šta očekujemo i šta nećemo? U redu je, zavisi i od godina. To neće, oprosti što te prekidam, to neće uplašiti muškarca. Neko kaže nemoj, odbišćeš ga, da mu pričaš. Pa, mnogo zavisi od tona, ali ako nekog uplaši to što mi jasno komuniciramo što hoćemo, nam čini uslugu što je pobegao na vreme. Tu žene jako često misle da kada postavljaju neke granice, sad smanjit će mi se izbor, a u stvari samo će ti se razbežati i na neki način ćeš eliminisati one koji i ne bi bili tvoj izbor, odnosno sa kojima bi možda gubila vreme ili pokušavala nešto što ne bi dalo efekta. Tako da što jasnije mi komuniciramo šta hoćemo, veće su šanse da će ljudi koji to ne nude otpasti i ostaviti prostor onima koji bi mogli da to zadovolje. Tako da, apsolutno, ako nekog to prepadne, pa šta? Da, bolje na vreme da smo shvatili i to je to. Međutim, šta ćemo sa devojkama? Kada naši, čujem često i od mojih prijatelja, kažu nema normalne devojke, citiram, a onda mi toliko devojke pričamo o tome, pa nema muškaraca koji hoće vezu. Šta se to onda divna, šta ti praksa pokazuje? Šta je i sa devojkama? Da li, malo mi je to kao jedna vrsta paradoksa. Prvo, niko ne definiše šta znači normalno. Mnogi kažu, ja želim neko ko je normalan, a onda kada analiziraš izbore te osobe, vidiš da to i nije tako. Mislim, mi svi pričamo šta želimo, ali ono što biramo pokazuje šta stvarno želimo. Tako da ako kažeš želim normalnog, a prethodnih pet pokušaja nisu se uklapali u tom, da ajde izbegavamo reč normalama, da mnogi je koriste, ali ako svojim postupcima i izborima pokazuješ da te to po znacima navoda normalno zapravo i ne privlači, onda ti to i ne tražeš. Ja mislim da mnogi ljudi govore to samo da je neko normalan, a zapravo kada se pojavi neko ko je takav, kakvog smatraju normalno, kažu pa to mi je nešto dosadno, nešto mi je to bez veze. Mislim da smo s jedne strane previše opterećeni tom slikom, ja to često spominjem, koja se plasira i po medijima i po društvenim mrežama, gde ljudi i nemaju više predstavu šta je normalno, gde stalno gledamo neke idealizovane slike, kako ljudi, tako života, pa i odnosa muško-ženskog, gde onda i ne znamo šta je zapravo realno da očekujemo i šta bi bilo negde zaista zdravo odnosi normalna osoba, po znacima navoda. Sad mi sedimo ovde i pričamo, imamo i naravno prijateljice 30 plus godina koje imaju ovu situaciju ili problem, malo onako surovije rečeno, međutim, šta ćemo sa decom koje imaju 17-18 godina, tinejdžerima, ali svedoci smo da su se pomerile mnoge granice. I kada imaju devojke 17-18-19 godina situaciju da se ne uklapaju, možda ne pristaju odmah na sve, na intimne odnose, ne mogu često da nađu momka. I to je nešto što ja uviđam i u svom okruženju i naravno u porodici. Kako roditelji da se postave tu? Kako i prijatelji da se postave tu, da to i deci kažu, e, doći će onaj pravi. Kad mi u 30 i plus ne znamo. Ne znamo ni ko je pravi, ni da li će doći. Da. Ovo je najbolje pitanje godine, Sanja. Ovo je najbolje. E, ali, skoro sam baš gledala jedan, sad smo pričali o podcastima pre nego što je krenulo, i sad jedan podcast američki vezano za muško-ženske odnose, gde je gost u tom trenutku govorio kako za muškarca status uglavnom određuje njegov finansijski uspeh, moć i tako dalje, dok ženin status u očima muškarca određuje sposobnost da kaže ne. I muškarci koliko god
se pravili da žele da ti odmah kažeš da, uvek će više poštovati nekog ko nije na neke stvari pristao odmah. Nabroj ti te stvari, daj objasni gledacima. Evo recimo to, ako pričamo o tim godinama, zaista ulazci u te intimne odnose pre nego što se osoba osjeća prijatno u tome, nisu nešto na što treba da pristaje. I tu zaista moći reći ne i po cenu da te neko odbije zbog toga, zapravo komunicira da imaš jako puno samopouzdanja, samopoštovanja i da znaš šta želiš, da nećeš ići ispod toga. Tako da najgora stvar koju žene rade je da u želji da pridobiju nekoga pristaju na mnogo manje nego što osjećaju da im pripada i da bi im prijalo, a onda na kraju taj neko zapravo se okrene od njih i ode nekoj ko na to nije pristao. A to se jako često dešava. Tako da čak i u tim mlađim godinama, koliko god tada je mnogo teže da imamo tu vrstu integriteta, da kažemo ne, ali je tada posebno važno jer tu se i gradi ta slika o sebi i mnoge žene baš tada ostanu narušenog samopouzdanja sa tih 16, 17, 18 godina i to kasnije kroz život samo na neki način pokušavaju da poprave, ali uvek prave sličan izbor verujući da nisu možda dovoljno bile popustljive, jer neke žene veruju da kada ih neko ostavi nisu dovoljno popustile, a zapravo nisu dovoljno granica postavile i to je ono što je važno. To su ta možda neka uverenja. Tako je. Od detinjstva. Šta bi bilo da sam pristala još i na to? Možda je neka druga pristala na nešto više, o čemu god da se radi, a zapravo uglavnom ta druga koja ima bolji tretman u odnosu je pristala na mnogo manje. Odnosno postavila jasno granice i nije išla preko nekog svog ličnog osjećaja prijatnosti i onog što je za nju prihvatljivo samo po cenu da zadrži tog nekog. Reći ne. Reći ne. Velika umetnost, posebno za žene, jer mi smo posebno na Balkanu vaspitavane da je reći ne nešto na što nemamo pravo, da je reći ne bezobrazno, da je na neki način agresivno, da nije ženstveno i mnogima je zapravo da izgovore tu reč potrebno jako puno. A ta reč govori više od 1000 drugih i rečenica i reče i tako dalje. Jel te žene pitaju, ti imaš i svoje radionice, koje su to sve radionice? Tematske radionice. Ono što najčešće obrađujemo jesu ti toksični odnosi. To je negde glavna tema oko koje se danas vrte interesovanja žena pretežno, jer imamo mnogo tih situacija gde baš ne postoje jasne granice, gde niko ne govori tačno šta želi, gde ne možemo da iskomuniciramo jasno ni mi ni druga strana kako vidimo neki odnosi. Puno nejasnih poruka se šalje i onda zaista dolazimo u te situacije da više ne znamo gde neki odnos vodi, tako da te teme toksičnih veza, odnosa, razlike između zdravog i nezdravog odnosa, to je nešto što, bar kada sam ja u pitanju žene, najviše traže i najviše ih zanima. Ukoliko govorimo o vezi, koja postoji. Znači, nigde nije on pobegao, niti ona. Funkcionišu i odlično znamo da smo mi najčešće 5 ljudi koje nas okružuju. Dobro, tako je. Ukoliko se nama ne dopada neki prijatelj ili prijateljica, ajde sad govorim pošto sam žensko, lakše mi je iz te perspektive, ukoliko nam se ne dopada prijatelji, vidimo, recimo, svi smo imali te situacije. Ili možda drugarica, da li možda vidimo neki potajni flert. Ili kako da žena tada reaguje? Pa mislim da je tu, sad ako se i negde udaljimo od teme psihologije, zaista važno da žena bude mudra, odnosno da ne napada nekog jer tako zapravo stvara potrebu kod druge strane da tu osobu brani. Mi moramo da budemo svesni da su ti prijatelji tu verovatno pre nas, ako govorimo iz ugla toga da evo recimo mi smo sa nekim u vezi i sad ne sviđa nam se neki prijatelj ili prijateljica, taj neko je tu pre nas i taj neko uglavnom i ima poverenje te osobe, bez obzira da li je zasluženo ili ne. Tako da po meni je najbolje pustiti da se stvari pokažu same, a neretko se pokažu. Možda dati neki signal da se nama ta osoba ne dopada, ali ne insistirati da se odnos sam po sebi prekine, jer to uglavnom stvara kontraefekat, odnosno kod tog partnera stvara potrebu da brani tog prijatelja, da bi odbranio sebe i svoje izbore. Jer kada napadaš nečeg prijatelja, ti zapravo napadaš njega i njegovu odluku da tog nekog
pusti tako blizu, onda možda bi nam pokazali kako oni znaju dobro da procene ljude, branit će tu osobu čak i ako je vrlo jasno da radi neke stvari koje nisu u redu. Tako da pustiti da se stvari pokažu same, ali zauzeti neki stav koji nije nametljiv, koji nije diktatorski ili ja ili taj neko, ali uglavnom se tu pokaže ko je zapravo dobar i ko ne. I često se dešava da baš ulazak u neku novu vezu poremeti i te prijateljske odnose. Da. Jer mnogim prijateljima, ne samo kod partnera, nego i kod nas, odgovaramo onda kada nemamo partnerski odnos. Jer smo više dostupni, više smo tu, više može da se na nas računa, ne postavljamo tako striktne granice ni mi kada nismo u partnerskom odnosu, mnogo toga dolazi u obzir. Često se desi da neka prijateljstva za koje smo mogli da tvrdimo da su prava, budu na testu kada se desi neki dobar i kvalitetan partnerski odnos. Kako se postaje mudra žena? I koje su njene karakteristike? Greškama. Zato što mnogi... Mudrice. Stari. Ne, ovde ja verujem koliko je grešaka bilo, bar ja. Jer sam u pitanju da imamo puno mudrosti, više nego godina. Ali u svakom slučaju, kada pričamo o toj mudrosti, to dolazi greškama. Ne treba se plašiti svojih grešaka. Mislim da je to isto jedna jako važna stvar, da ne možemo ni da budemo strogi prema sebi, da svaka ta greška, ako je pristupimo na pravi način, može da bude vrlo vredna lekcija i da nas zaista dovede do toga da znamo šta hoćemo. Tako da greške su okej. Greške su okej i kažu, mislim da zapravo je Jerotić o tome govorio, da muškarci ne vole da žena bude pametnija od njega. Ne vole, pa ne vole. I da je mudra žena ta koja nekada se i napravi ili glupa, sad malo parafraziram reči, ali to je suština. E sad, koji je to trenutak, ono čuveno, nepisano pravilo, kao moraš da naučiš da prećutiš. Kako da žena prećuti? Da se razumemo, mi smo žene. Zavisi šta. Dobro, govorimo o nekim svađicama, prepirkama. Ne prevaru i tamo. Ali bitna stavka kada da se svađamo s nekim, je da znamo šta nam je cilj. Najlakše je svađati se kada ti je cilj da nekog izvređaš i povrediš. Tu onda se koristi ono oružje i puca se ispod pojasa, i bukvalno i figurativno, a što se tiče svađe koja treba da ima za cilj poboljšanje nekog odnosa, onda je jako važno, posebno kada je reč o muškarcima, da vodimo računa da im ne povredimo taj osjećaj lične važnosti. Znači da ni u kom trenutku ne ugrozimo njihovu muškost, odnosno taj osjećaj da su oni na neki način dominantni, da su muškarci, da su sposobni. I tu je važno birati reči u smislu ne upućivati kritiku na nečije biće, nego na postupak. Ako kritik nešto, ne kritikujem tebe kao osobu, ne govorim ti da si glup, da si nesposoban, da si ovakav ili onakav, nego govorim nešto o tvom postupku. I to je ono što rade mudre žene, gde se zapravo i vidi ta njihova pamet, a to je u sposobnosti da sebi srede život tako da im bude dobro, a ne pod obavezno da uvek budu pametnije. E sad, to bi značilo da damo primjer. Ali ja nisam često bila jedna od tih žena. Pa dobro, uči se što ti igraš na greškama. Znači, ako neko, na primjer, ne daje ženi dovoljno pažnje. Mi nećemo reći ti si hladan i nisi pažljiv, nego ja bih volela da ti ponekad meni doneseš cveće, bilo bi lepo da se ujutru setiš. Pametnije bi žene još rekle kako je lepo, kako je onaj tamo Pera doneo nekoj tamo Jovanice, kako je divno kad je muškarac tako pažljiv. I sve što hoćeš da kažeš njemu, ti negde usmeriš na neku treću osobu, ali oni shvate jako dobru poruku. Jer muškarci vole... Pa beži, pa to je čitao matematiku. Nije. U stvari je jednostavnije nego što deluje, samo je važno da ego ne bude ono što je stavljeno u prvi plan, odnosno da li ću da budem upravo i pametni ili ću da budem srećna. To je ono što i mnogo stariji ljudi govore, koji nisu nešto preterano ni obrazovani ni školovani, ali zapravo žene mogu mnogo toga da postignu onda kada se muškarac pored njih osjeća dovoljno muževno i kada on veruje da on donosi neke odluke. Iako nije to. Kako da prepoznamo emotivnog manipulatora?
O, pa to je... A da ne dođe do tog kraja jasnih signala, nego malo pre toga da vidimo... Pa oni jesu manipulatori, zato što ih je teško prepoznati. Ali ja negde se vodim time da kada je nešto suviše dobro da bi bilo istinito, uglavnom i nije. Odnosno, kada je prenaglašena pažnja, kada je prenaglašeno to davanje komplimenata, kada odnos ide suviše brzo i kada ga druga strana jako ubrzava, kada pre nego što je to adekvatno je sve prešlo iz IT u mi i stalno se priča o nekim planovima, tu bi trebalo malo povesti računa, jer ta vrsta komunikacije se koristi upravo da se neko pridobije, da se zaljubi u tu ideju odnosa koji bi nekada mogao. I šta onda? Šta je poent od tih manipulatora i muških i ženskih? Da se osoba emotivno veže i da onda čak i kada se ponašamo na neki način koji nije adekvatan, odnosno koji zapravo za cilj ima potpunu kontrolu emotivno druge osobe, da ona ostaje tu u nadi da će jednom dobiti to što je na početku bilo ispričano i tu bajku koja se naravno nikada ne desi. I mislim da smo o tome pričali prošli put, koliko zapravo zbog tog početka i u nadi da će se taj početak vratiti, neki ostaju dugo u vezama za koje nikada da im je neko rekao ranije desit će ti se to i to ne bi rekli da bi pristali na to. Tako da jako je važno obratiti pažnju na to da li dolazi do tih oštrih prelaza između plus i minus faza. Naravno da i u zdravim odnosima postoje plus i minus faze, ali nisu toliko ekstremne. A kada je reč o tim toksičnim odnosima, o odnosima sa manipulativnim strukturama ličnosti, tu je jako naglašeno to prelaženje iz jedne faze u drugu vrlo naglo i bez konkretnih razloga. Znači, od sjaja do očaja bi bio možda najbolji način da to opišem. Lepo si ovo citirala i u grupu. Da, od sjaja do očaja, bukvalno. Jel te često žene pitaju kako da nađem pravog muškarca i meni u ljubavi ne ide i svi me ostavljaju i nisam... To je manje više ono klasik. Mala crna haljina. Mala crna haljina. Da, svi me ostavljaju. Pa, to je sad tema koja je mnogo šira nego što mi možemo da je obradimo, ali ako te stalno ostavljaju, ako stalno dobijaš neko iskustvo s različitim osobama do tebe, ne u smislu da si kriva, nego da postoji nešto kod tebe na čemu bi mogla da poradiš da se to više ne bi dešavalo. I to zahteva jedan dublji rad na sebi. To nije nešto što se dešava preko noći, ali mi često imamo potrebu da upravo te neke odnose iz prošlosti repariramo time što nalazimo slične partnere i pokušavamo da sa njima odigravamo slične situacije i sličnu problematiku, u nadi da ćemo sada pobediti u tome i to se nikada ne desi. Tako da osvestiti šablon je broj jedan, a onda shvatiti, znači, svoj udeo odgovornosti. Često je to upravo zašto ulaziš sa određenim profilima u odnos. Znači, jer jako je važno shvatiti da kad uđeš nekim ko praktično odmah komunicira da ti ne nudi ono što tražiš, da praktično sve ostale unapred i predodređeno, da tu i nema načina da ti nekog promeniš. Ti samo možeš da promeniš svoje izbore, a ne da menjaš osobu, odnosno da menjaš okolnosti u okviru već nekog izbora koji si napravio. Zašto žene, čini se da žene više jedva čekaju da se udaju, i to važi, evo je udavača, jedva čeka da se uda i naći će mi njoj nekoga, a za muškarce neće se taj oženiti nikad, taj beži, neće se on vezati, i to je taj neki disbalans potpuno. Žene, što se kaže, bije ovaj glas, a muškarce ovo. Ja znam i obrnute slučaje, odnosno znam neke muškarce koji samo očekaju da se oženi, znači nije toliko ovaj... Pa daj ti otvori agenciju za spajanje, znaš? To je odlična ideja. Vidi, takve muškarci tim ženama koje također žele da se udaju, verovatno ne bi bili interesanti. E, pa zato što postoji nešto što se zove... Pa to su glupe žene. Ne, nema to veze sa inteligencijom. Šta oni traže? Odbijanje? Nema to veze, upravo, nema veze sa inteligencijom koliko sa nekim nesvesnim igrama unutar odnosa koje se dešavaju. I postoji nešto, što je jako široka tema, ajde spomenut ćemo, što se zove stilovi afektivnog vezivanja. Odnosno, to su načini na koji smo još u detinjstvu naučili da se vezujemo. I onda taj način vezivanja primenjujemo u partnerskim odnosima. I sada, kod žene je to često taj preokupirani stil, odnosno, lepim se, hoću
hoću odnos, hoću vezu, hoću potvrdu. I takve žene uvek budu privučene muškarcima koji su izbjegavajući stil, koji beže od odnosa, jer su naučili nekad u detinjstvu da odnosi povređuju. To su uglavnom osobe koje su bile u porodicama gde su majke bile jako hladne, odsutne, i oni su naučili da odnos sa ženom mora da bude distanciran, da tu nema preterane bliskosti. I onda te dve osobe su zapravo idealne, kompatibilne patologije, jer ja da bi mogla nekog da jurim, taj neko mora da beže, a onda bi mogao da beže, neko mora da... Ali to nije zdrava ljubav, da? Nije, ali to može da traje jako dugo. I to može nekada da bude stabilniji, po znacima navoda, odnos nego neka zdrava veza, stabilniji u smislu predvidivosti da će to trajati, jer oni savršeno jedno drugom nadopunjavaju. Tako je. I osjećaju se da dobiju potvrdu tog svog uverenja. Ona da stalno mora za nekim da trči, a onda stalno mora od nekog da beži. Kada bi ona našla nekog ko ne beži, ona ne bi morala da juri i ona ne bi osjećala. Ne bi znala šta da radi. Ne bi znala šta će i rekla bi, ovo je neki smarač. Guši me. Guši me, tuje. Sa ono što bi govorila da želi, ne bi više želela, jer zapravo to je samo racionalna ideja o tome šta mi želimo. Moli vas svi u radionicu kod Ine. Obavezno. Ali to je odgovor na pitanje, normalna devojka ili normalan devojka. Da, uvek si to nekako vrti. Ovaj deo samo mogu da nadoveže, malo pre smo pominjali kako devojka treba da kaže ne i tako dalje. I sve češće čujemo, pa i vidimo, da devojke su te koje prve startuju momka. Da li si ti sa svim iskustvima koje si slušala, da li je to dobro ili nije? Pa ne postoji nešto što je univerzalno dobro ili loše, ali ja nisam za to. Ja mislim da je u današnje vreme jako važno da se vratimo u to da svako radi svoj deo posla. Bravo. To je već toliko... Nazdra. Učenice, mudrice. To je već toliko izgubilo poentu, jer došli smo do toga da žene praktično u potpunosti preuzimaju ulogu muškarca. A uloga muškarca je osvajanje. Šta je sve uloga muškarca? A šta je uloga žene? I daj da posavetamo ove ljude. Zavisi u kom odnosu. Ako pričamo o tom upoznavanju... Ajmo od početka. Od početka. Uloga muškarca je osvajanje. Piši. Uloga muškarca je osvajanje. Uloga žene je zavođenje. I to je ono što je bilo nekada. Znaš kako je i ranije bilo? Ženi nešto ispadne, pa dođe sad neko da to pomogne, dame u nevolji. Toga danas više nema. Nema. Ženi nešto desi. Alo, pa si nesposobna. Sama možeš. Ja kažem, možda mi podigneš. Vidim Peru kako diže papir lepo. Ali to je zaista tako. Žena je tu da da neki signal, ali muškarac je osvajač. I ono što je jako važno kada govorimo o psihologiji jeste da se svako od nas više vezuje za sopstveni trud. Znači, muškarac što se više potrudio, zaista će biti više vezan za tu ženu. I to nije glupost. Kako da ga naučimo i kako da mu damo znake da se trudi? Šta radi? Ne možeš da naučiš nekog ko nije naučio da se trudi, jer ima jedna koleginica sa druge televizije koja je rekla jednu jako pametnu rečenicu koju inače ne citiram. Tačno znam ko već. Znaš ko je. Ali reč je o tome da se danas muškarci ne vaspitavaju da budu muževi i očevi, nego sin. Tako je, upravo je to. I kada je neko, ako je neko vaspitavan da bude sin, on će tražiti mamu. A mamu ne moraš da osvajaš, mama dođe i lepo ti sve da na tacni. I sad, ako neko se ne trudi, a ti si dala signal, onda je to znak samo da ne trošiš te svoje signale i da mu zahvališ. Da bežiš. Da zahvališ, jer ne treba ti da budeš nekome mama. I mi, ja sam skoro baš imala situaciju sa jednim videom koji je potpuno meni neočekivano izazvao jako burne komentare, a to je da li muškarci preko 30, što je po meni svakako previsoka granica, treba da žive sa mamom. Gde su muškarci u takvu odbranu stali da oni neće da napuste svoje mame, da su to prve žene u njihovom životu, i ti shvatiš da je taj Edipov kompleks nešto što zapravo ne znači zdravo odnos sa majkom, kod nas do te mere normalizovan i prisutan, da je predstavljen kao deo tradicije. To je u Srbiji tako normalno. Kao deo ljubavi prema... I onda naravno ne možeš očekivati od muškarca koji već ima prvu ženu u svom životu, to je mama, da se trudi oko toga. On samo traži da pređe kod sledeće mame. I ako ona to ne odreaguje,
teraš dalje, jer to je Sizifov posao. Ne treba nikome. I koliko god me sad verovatno muškarci pljuvali u komentarima, samo nastavite, ali to nije zdravo. Pa nije zdravo. To nije zdravo. I ono što zapravo odgovara tim muškarcima je da žena preuzima prvi korak, da ona preuzima inicijativu i oni će reći ja volim. To su opet oni što se vijaju i odgovaraju jedni drugima. Ova traži da neko kome će da titra, ovaj traži mamu i njima je dobro. A daš kako je to jednostavno? Žena treba da bude zavodljiva, treba da, naravno, treba da da neke, ne pričamo o glumljenju neke ledene kraljice, ali muškarac bre treba da bude muškar. Ako nije u stanju da napravi taj prvi korak, ako nije u stanju da te izvede, ako nije u stanju da taj izlazak plati, što je takođe jedna tema isto u kojoj se mnogo polemiše, šta očekuješ od tog muškarca sutra u budućnosti? Ništa. Ako on ne može da ti priđe i čeka da ti to odradiš sama, sutra i ako budete u nekom ozbiljnijem odnosu, radit ćeš sve sama. Ne pitajte kako znam. Da, vruće mi je toliko dovedeno. Evo i meni tebi. Jeste. Sve tri smo se prezvore. Zašto je sve istina? Ali šta je to što, kako ćemo onda, sve mi je to jako teško mi pada da ti kažem divno. Katastrofa je ovo, možemo na radionicu od ruta. Ali divno. Zajedno ćemo. Obavezno. Mi ćemo biti one dve koje imamo u pitanja. Da ne troši vreme ti, ja sam online, razumem. Ja volim više ove live, nemoj online, ne mogu. Idemo, biće i live, biće i live. Tebe, nas dve i idemo. Tefter, da. Tefter. Ali zaista je postalo mnogo komplikovano. A toliko može biti jednostavno. Lepo i jeste. Samo da budu muškarci, žene da budu žene. Ali bitna stvar da me muškarci ne bi uzeli na zub. Te muškarce su na taj način vaspitale žene. Znači i žene su odgovorne. Naravno. Nema krivih i pravih i grbavih, nego ima samo toga da moramo da shvatimo da je dobar roditelj, onaj koji sposobi dete da ode i posebno ako je reč o muškom detetu, da bude samostalno i odgovorno sutra za svoju porodicu. Sve ostalo nije zdravo. Koliko god se nekima sviđalo da sin ostane, kako kažu, mu je dete i sa 40 godina on nije dete. On je odrasao muškarac i on ne treba više bude ničije dete. Da zaključimo. Da. Tako je. Da zaključimo. Ukoliko ode, pustite ga. Ko zna šta će lepše biti. Ukoliko nestane. Ako to nestane. Ako nestane, tek ga pustite. Ghosting. Da, da. Kao duh, da. Ghosting. Ukoliko se ne trudi, pustite ga. I ukoliko se devojka ne trudi, pustite je. Tako je, tako je. I to je skroz okej. Si neko reći, pa ko će onda da mi ostane to nikom? Da, da, da. Ne. Naprotiv, onda ti ostaje manji izbor, naravno, ali ljudi sa kojima ima smisla ulaziti u odnose. Jer to što ti ulaziš u odnose, praviš sebi lažnu gužvu u životu sa takvim ljudima od kojih se vidi unapred da neće biti ništa dobro, čak i ako odnos potraje, to je samo ono iluzija da se nešto dešava. Tako je. Iluzija da neke zauzetosti, sad se tu neko nekom javlja, ne javlja, kao deluje nešto mi se dešava u životu. To su oni vezujući tipovi koji stalno moraju da su nekom odnosu. E, moda, ali u tom, svemu tome ne bi bilo ništa strašno da mi to shvatamo kao igru, kao zabavu. Ako shvata kao zabavu, okej. Ali ako se ti u tome zaista ispovređuješ emotivno i onda više nisi sposobna ili sposoban da se otvoriš za nešto što dođe, što bi moglo da bude kvalitetno, e onda je to šteta. Tvoje mišljenje, evo posljednje pitanje, onako jeste malo, da kažemo, ne prikladno, ali direktno, jer to je, čini mi se, današnjica. U tom odabiru pravog muškarca ili prave žene, šta kažeš na to da izlazimo s jednim, sa drugim, ili da taj nekom muškarac izlazi s jednim, s drugim, dok ne odabere nekog? Znači... Pa mi da bi nekog odabrali, mi moramo da izlazimo. Pa ali uporedo, sad da se čujem sa ovim, pa sa ovim, sutra u petak idem s jednim, u četvrtak s drugim i tako. Sve je okej dok taj neko ne laže nekog da se viđa samo s njim, pa se taj ponada, pa on veruje da su oni već pred brakom, on sad još to pet njih isprobava. Ali suštinski, naravno da moraš da probaš nešto da bi znao da li ti odgovara ili ne. S tim što, naravno, nisam ni za ono, sad izlazim kao dejtovanje, kao neka vrsta radnog zadatka, tražim dečka ili tražim devojku, pa sad kao moram da odem na toliko i toliko dejtova, ja sam čula da ima i takvih slučajeva. Mislim da se tu ne desi ništa pametno. Da s jedne strane treba davati šanse i ljudima i stvarati sebi situacije, ali ne biti u očaju, ne raditi to iz one energije očaja, jer tada se najgore stvari. Gde si ti upoznala svog čoveka?
potpuno slučajno, na treningu. Na treningu? Da, da. Nije bilo uopšte, nije bilo uopšte planski. Je li on prišao? Jeste. Eto, pogledali ste se. Jeste, da. Jeste, prišao. Nije prišao, u stvari, poslao je poruku, ovo kako se sad... Dobro, okej, to je paranje. Ali ajde, da, da, da preuze inicijativu. Ali, znaš kad se to desi, kad shvatiš da više nećeš, pa makar se ne desilo nikad ništa. Otpustiš. Ali to mora da dođe baš onaj moment. I tu je stvarno važno, ako se dešavaju teške i loše stvari, da u tome postoji jedna fenomenalna stvar, a to je da kada ti se dešava nešto umereno loše, uglavnom nisi spreman da iz toga izađeš, mi se navikamo. Nekada da bi postalo bolje, mora da postane mnogo loše. Ako vam je mnogo loše, to je super. Jer iz toga ćete imati želju i volju da odete i da kažete, e, sad stvarno, dosta. Neću pa makar nikada više niko ne prišao, ali ja više neću raditi nešto što me ne vodi onome što ja želim. Onda digneš ponovo standard i onda se stvarno dese neke mnogo bolje stvari. Bravo, Divna. Odlično, trening. Može, da. Javljamo ti se za radionicu, gledaoci mogu da te nađu na YouTube kanalu, na Instagramu. Divna Milovanović. Hvala ti, draga, puno na svim divnim savjetima. Hvala vama, baš mi je proletalo ovo, koliko smo pričali. 35 minuta. Boga mi. Da, pratila sam, pratila sam. Nastavljamo dalje, tako sa našom emisijom. Mislim da treba da poslušam jedno 4-5 pesmice, da se gledaoci opuste. Jes, istina. Ovo je bila jedna radionica. Da se povrat. Da se povrat. A i mi, Boga. A i mi.